mislim, ne mogu da se odvojim od majice sa koncerta Bruce Springsteena, sa moje najomiljenije grupe Yes, dakle, ove majice naravno ne mogu da se lišim, ona će biti stalno, da kažem, nekako pored mene, neke majice Rolling Stonesa, tako da sve to čini taj moj neki život u rock'n'rollu i pošto ja zaista više ne znam šta da radim sa majicom Def Leppard, red je da to probam da, na neki način, da to neko kome znači majica Def Leppard više nego li meni, da je kupi i da time pomogne ovoj humanitarnoj akciji. Mislim, masa ovih plakata su bili u Happy House, ali ovo zaista je jedno od prioritetnih. Smo ti odavde zgodnije. Mislim, u Party Breakers, ima. To. Mislim, set lista sa ovog koncerta.